Nažalost, klimatske promjene ozbiljno ugrožavaju njihov opstanak. Oni su vizualno spektakularni, ali samo sa sigurnog odstojanja. Ovo su 5 činjenica koje možda niste znali o polarnim medvedima. Oni su najveća i najduža vrsta medveda. Mužjevci mogu da budu dugi i preko 3 metra. Oni mogu da stoje na 2 noge. Genetska istraživanja kažu da su nastali od tamnih medveda pre oko 200.000 godina. Polarni medvedi nemaju period hibernacije iz prostog razloga, zato što bi se zaledili, ali kada su imali obrok, mogu da odmaraju i do 20 sati dnevno. Oni imaju velike zalihe sala, ne zato što su lenji, već zato što im je neophodna na hladnoći i povećava im plovnost u vodi. Kada smo kod vode, polarni medvedi su vrlo snalažljivi plivači. Oni mogu da plivaju bez prestanka čak i do 100 kilometara. Nažalost, te razdaljine se sada povećavaju zbog sve manje ledenih santi. Polarni medvedi su apsolutni vrh lanca ishrane, oni nemaju prirodnog neprijatelja. Omiljena hrana su im foke. Čulo mirisa polarnog medveda je toliko jako da mogu da namirišu foku sa više od 1 kilometra razdaljine. Ljudi nikada ne bi mogli da podnesu meso polarnog medveda jer njegova jetra luči vitamin A ili retinol u tolikim količinama da bi bio otrovan po čoveka, što je oboljenje poznato kao toksična vitaminoza. Razlog je što samo na taj način mogu da svare foke.